Ponovo vidimo ovdje hrpu igrački za pse. Belkić je pronašao i drveno jaje, i gumenu bombu, što je još pronašao, koronu. To su igračke koje su dali naziv. Jučer je pronašao rog. Tu imamo neko drvo, kost, različitih ovdje imamo igrački. I sad ćemo reći Belkiću našem da pronađe ovu kost umjetnu, pseću. Ajde Belko, nađi kost, ajde nađi kost, ajde nađi kost, kost, di je kost? Di je kost, ajde, di je, ajde donesi tu kost, ajde donesi je, ajde. Vidi, ajde uzmi tu kost, ajde uzmi. Dođi, uzmi kost. Uzmi je, znam da ti je teško, ali eto, ajde, donesi, eto ga, bravo. Evo, kost je uzeo.